Za dve pripremno-predškolske grupe u vrtiću Mladost danas je bio izuzetno kreativan dan. Naime, kako od malih nogu trebamo učiti decu kako se treba osamostaljivati i sam ići u prodavnicu po namirnice, tako ih treba i učiti koje novčanice su u opticaju. Radionicu ispred Narodne banke Srbije realizovala je Vida Tomašević, koja je istakla da je cilj ove radionice da se deca na kreativan način upoznaju sa novcem i novčanicama. Ukupno imamo 9 opticajnih novčanica, tako da deca će imati priliku danas da se upoznaju sa njima. Koncept radionice je da se u uvodnom dijelu priča koliko imamo kovanica i koliko imamo dinarskih opticajnih novčanica. Kao što sam rekla, ko su lica sa naših novčanica, pričamo o našoj valuti konkretno danas, potom oni slažu jednu zanimljivu slagalicu. Ovo pretpostavljam da radite i po cijeloj Srbiji, i kakav je rezultat? Tako je, veliki odziv za decu koja nisu u mogućnosti da dođu u Beograd. Mi putujemo po cijeloj Srbiji, kao što ste rekli. Imamo i ostale radionice, tako da se zavisi od uzrasta dece. Saradnja sa prijateljima uvek imala veliku ulogu u predškolskoj ustanovi Olga Jovičić-Rita, pa je tako i ova radionica jedan od dokaza za to. Predškolska ustanova Olga Jovičić-Rita i vrtić Mladost su uvek težili partnerskom odnosu kako sa roditeljima, tako sa lokalnom zajednicom, ali i institucijama na državnom nivou. Ovoga puta radi se o kreativnoj radionici o novcu. Inače je ona bila inicijativa jednog roditelja koji mi je dao kontakt, a onda sam ja, da kažem, skupio kontakt sa Narodnom bankom Srbije i oni danas ovde drže radionicu sa predškolcima našeg vrtića. Koliko znači ovakve radionice i šta će to konkretno deca danas naučiti, i pretpostavljam da su ih vaspitači već pripremili na neki način? Da, da. Ove radionice puno znači deci i njima je ova tema veoma zanimljiva. Oni će danas naučiti o značaju novca, ali i istorijskim ličnostima koje se nalaze na tim novčanicama. A koliko su mališani upoznati sa novčanicama i ličnostima koje se na njima nalaze? Da li znaš nešto o novčanicama koje se koriste za plaćanje i ko je ko na novčanicama? To znam, ne. Aha, koga znaš? Nikola Tesla, Luka Karadića. Je li znaš na kojima su oni novčanicama? To znam. Luka Karadića na 10. Nikola Tesla na 100. Na broj 10 je Vuk Stefanović Karadžić, na broj 100 je Nikola Tesla. A ko je bio Vuk Karadžić? Pa, on je bio... O čemu on tebi postao? O slavi. A jel koristiš li te novčanice? Pa, ponekad idem u kladionicu. Sa mamom i sestrom neke soke žele. Jel znaš kad ti vraćaju u kusur koliko treba ili koliko treba da se da novca za to? 100 dinara. Dobro. A jel znaš ko je na 100 dinara? Nikola Tesla. Po čemu on poznat? Nikola Tesla je na 100. Ne idem sam u prodavnicu i kupujemo što nam je samo potrebno. Jel znaš kad prodavačica kaže koliko je novca, jel znaš da platiš? Da. Ovim mališanima ostalo je još jako malo vremena do kraja predškolskih dana, koje će krunisati zajedničkim završnim plesom u novoj hali sportova u Kraljevu.